좋아요. 아이고. 아이유. Gordana Drinić u novoj epizodi Teški život majstorski. Vlad je uzeo 20 ovih granula i onda ih je onako promrljao po ustima da budu žvalave i onda ih je svuda ispustio, sad ja moram da kupim tako žvalave. Teški život sa hlavom. Kri kri, dec. Ovi naši keroj, brate, ono, ne smiješ im reći jednu lošu riječ, brate, odmah su ono. I zašto si kritikovala hlad, ono se uplošio, ono? Da, on krevet je svi jako mali, ne može se popne na krevet bez stepenica. I onda on stane pored kreveta i ovako. Ne, ovako. E, to radi. I sad da to ne bi više radio, mi smo odlučili da napravimo stepenice. Koji je tvoj plan? Moj plan je da uzem kuhinski nož i da sečem. Opa! Ne želim da ćeš moj plis. Ima bolje. Koliko si zadovoljna sa usisivačem? Ajde brat, 10 od 10. Što da izmerim naš koliko mu treba? 1, 2 i treba mi još. Pa ti si mislila za ovaj kraj? I za ovaj, i za onaj, i za oba. 1, 2 i treća. Postoji nešto ti ne bi uradila za svoje pse? Ne postoji. Evo postoji nešto ti ne bi uradila za naše pse. Da. Šta? Ne bi pravio stepenice. A što kreto s drami, to me najjače. Jako, znači liko ono. Brat, kako tako drami, ništa mu nisam uradila. Kri kri, kri kri, ajde ručkamo. A što je hladno, što to me najjače. Piše. Kreto se! Liko on doživljao traumu, brat, ništa mu ne. Pravi mu stepenice, se potom na kraju te lik doživljao traumu, brat. Kreto se sve okej. Veliko mi zoveš. Ja imam neki ide. Tadam! Wow! Rekli, dođi gore, ajde. Prvo ja mislim da moramo sa hladno demonstriramo. Tako? Ajde, dođi gore. Brakla! Vidiš, ti sad tu stojiš, a to je stepenica, znaš. A ovo je krevet. Ti sad treba se potneš na krevet. Ja znam da ti to možeš da prijeđiš. Ajde, Krikri, prijeđi nivo, ajde. Napadaš, baš napadaš puno u životu. Krikri, kupit ću ti što želiš. Krikri, ajde. Ajde, ajde. Ne. Samo radi to, molim te. Šta smo bez veze ovo pravili, ako ti nećete da... Gore, tako, tako. Vidiš? I onda se popneš. Polet ljudeo kao u pantera kanđa. I hrabrost isto kao u pantera. Ovo je fail bio. Krejto, što sam si bezobrzan? Vlad, ko je došao? Tebe došao? Ko je to došao, a Vlad? Ti sretan? Sada, nemam pet da mi razbiješ to. Čekajte, poklon. Wow! Aaaa, sretna na ovoj navesti. Pa, znači da čuješ nešto. Pa, čuje se, treba onaj stetoskop. Ja siću što mi ovo radi. Osjećam se sada kao kad si ti dobio kutiju gdje je bio Phantom, a ne DJI dron. Neee! Ja ću početi da plaćam, majke! Daj, neko se čuje, ja ne igraj, ne možem. Jako ošla. Ja, isto. To god ste nikad neće zaboravi, brat. Smiješan je bio onaj video kad si kupao sef. Ako vam bude trebalo što nešto, da, javit ću vam se ako bude pomoći kupao sef. A možeš li? Nešto, nešto zezam. A, znam ja, treba VD spreje malo. Pa, da. Teža majstorski posao. Pa nije tako lako obit sef, veski. Ha? Ako otvoriš na ljudi ću se, brat. Nema šanse, veski, da je tako lako. Ma kak, nema šanse. Šta nema šanse? Aj, skladimo ću ga otvoriti. Aj. Aj, skladimo. Gladan sam, nisam, jeo sam 3 fornetija. I onda... Ja nisam ni to jebol. Šta mi se desilo, zamisli. Ja ovdje sednem. Aj, sedi, brad. Ču gladan sedem s tobom. Šta mi se desilo? Može onako dramatično neku muziku u pozdini. Može.
što je jutros jako bilo hladno i negdje na pola puta ja načem da popijem sok i ono led, ledež. I ne samo to, stavio ja da se otkravi u onu času tamo za, za sok i da sam ovako vidiš ko fontanica izlazi. Jao, i gladan sam. I gledam se, ajmo da jest. Kako bojice? Kuće, gledaj si ići ti ovo čovječe. Kakve kuće? Gledaj ovo. Pa to je Pazova, ja kažem vam treba živim. Evo nas u Branka Radačevica. Došli smo da uzmemo, ja ne znam kako se to god se zove. Ja mislim da će mi ovaj klip zvati kao kupili smo najveću porciju hrane u Srbiji. Jer ovo je realno jedna porcija. Gladan, niko ništa nije znači, ceo dan. Moj želudac je mali, a sad ja mislim da se skupi oko 20 dinara. Kako bi rekao da će, neka, da će, da će nekome biti ovaj, zanimljivo snimanje. Idemo ponovno. Ko bi rekao da će nekome biti... Ko bi rekao da će nekome biti zanimljivo da gleda kako mi video jedemo, kako mi putujemo ovaj. Da, brate. Da, brate, ono nerovno. Ovo stavio komentar, nije mi zanimljivo, nemojte ovo snimati. Zajme da vas pitam jedno pitanje ovako. Kada Miša, smo mi poznate ličnosti kao ti, ja i vi? Pa ja ne smatram sebe poznatom ličnosti, ali drugi smatraju da sam ja... Da smo mi neko i nešto, uticajni ljudi, ono sad. Vidi naš, nismo ceca, brate. Dobri smo, solidni smo. Uticajni smo, ne, možemo reći da smo uticajni. Da, influencer. Ja mislim da nije ni bitno da smo mi popularni ili ne. Bitno je da, brate, radimo ono što volimo i da možemo živjeti od toga. Da. Stvarno, da će biti popularni jednog dana, da će biti kod ceca ili neću. Nebitno mi, samo da ja radim ovo što volim. A još jedno pitanje. Da bi mogao da biraš, da radiš isto ovo što sad radiš, da zarađuješ isto koliko zarađuješ, a da budeš skroz anoniman. Znači da nekako snimeš klipova da se ne vidi lice. Ja bih volio nosim masku, zato što onda, tek onda bi znao da ljudi mene vole samo zbog klipova. Ovako, znaš, možda nekom misli da sam ja jako lep. Da. A da li bi mogao s maskom ili bez maske? Ne bi mogao s maskom. Ipak nekako drago mi bude kad me neko zaustavi na ulici kao je video sam ovo kod tebe, ono, naš, ono, lepša ti da nekad. To. Može nedlju dana ovako, nedlju dana onako. I ključiš prekidač kada ćeš odeš na bazen da ti ljudi zaborave. Da. Da, malo zna biti na bazenima i na tako nekim ono. Samo da nisam na bazenu popularno, sve ostalo može. Da. Ja bi da ne budem popularno uopšte. Ti bi masku uzela. Da. E, ajde, yeah, očisti gepe. To to. Aaaa, uvrate. Tako je. Evo ga. Izvajte. Hvala, vidimo se. Hvala, prijatno. Što je ovo, bro? Aj, oj. Ovo neki hleb, brate. Dobra lepinja. Dobro je. Dobro. Dobro je, a? Znaš koliko je dobro? Dobro je. Ja sam tu. Ajde, ajde. Pokvari se. Ajde. Ja ću plakat, brate. Sad smo stavili hranu u gepek, a pokvario se gepek. Sad napako. Ako neko zna popravi, to je vijest. Šta kaže baba? Pokvario se gepek. Pa on njima govori. A, znaš, puklo je, mislim. Puklo je, a? Ili koliko je to? Jaj! Pazi da ne ispadne ti. Neće, to je u foliji. Ne. Sad si izvadio. Ajde odmah unutra vam ajmo nosi, da je na rukama. Ne, ne možeš povući kroz vrat. Samo nemoj na onu stranu što ste probušili. Kako kaže, na krivi lakše se živi. Umre! To ti je poklon za rođendan, pošto nećem biti na tvoj rođendan. A to je to? Da. A joj maj, kako je to bilo? Kako pa baba bredi? Oj! Dobro isto, dobro. Ko će ovo sve pojesti? Vamo mi! Jeste vi gladni? Jeste gladni? Tako da. Oj! Dobro isto. Juj, pa di to raslo? Ovo se ga probaš pomalo i gotovo, najas. Aj joj, može isto nova godina. Mi žurim, nema zabić. A mi nismo još auto putem. Čekaj, a ti živiš? Pa di? Pa di? To je selo malo. Gdje baba, odakle je ova hrana? S koja zemlja? Niz Grčke. A, čekaj, ovo trenutno štedimo, uzvanimo. Pa to je Srbija. Jesu. Seljačka hrana. E, daš ovo. Ja mi idemo sve u ovdje. Šta je treba da kažem još, ova je osmina. Pa kaže utiske, kako je da... Pa čega, nisam, sam njegov za ovo godinu. Treba će bati rođen, mako ponoć nova godina. Da, odmah, prvi januar. To prvi januar. I ja kad sam ja bila tako devojčica, išla u školu. Ja sva sretna došla nova godina, pa da me razvi u školu, pa tako. Pa ja kaže moje mami, joj, pa ja bila novogodišnja beba. Ona meni kaže, juhu, ja neš ne znam da si rođena u novoj godini. A ja napak ne znam ni kad sam se rodila. Dok taj čovek nije stigo,
zimsko doba. Ono došla je druga nova godina. Da, zimsko doba, noć pala. I dok on ni babi javio, stric babom ga zvali, dok on ni babi javio, baba kaže, aj kad budem išao na raskršće, upisat ću ja nju. To se ne znam. Jup, jup, pa ja ne znam da je to to. Eto, tako sam se ja rodila. Tako je nekad bilo. Ne moram, uči ovo. Da, staj ovo na to. Ovo je malo ljuče kovasica. Ovo neću. Ražniće ste probali? Da. Kad je ona pesma bila, ja sam rođen tamo na Salašu. Znate onu pesmu što se sjećate? Salašu malo Britu? Tako je. Da. Znam, kako ne bi znao. Ona bila ne, dam Salaš kraj malo da i tako rođen. Jes, jes. Ja bi voljela pa da živi na Salašu. To ti voljela. Nemoj da pričaš, kako se Saraševa ima u Bačku. Pa to ti želiš. A bar jedna stvar da vam fali sa Salaša. Ja znam, ne fali mi nijedna. A u to doba je bilo struje tamo, nije, nego fenice. Jedino ako uživaš baš toliko u tome. Lepa boja kose. E, hvala. Jeste. Jeste. A tvoja kosa, tvoja priroda boja, jel? Da, ovo ja. Ma bio sam ja zeleni, imao sam ja. Bio sam, da. Produžena ste. Jao, siće, gledaj šta sam vidio. Molim. Vidi ovo. Boc, kakav pro... Oooo, vidi me! Sada ti kažem. A sad ćeš ovdje, ovo je priručne lampe, znaš ona top shop, kad su reklamirali, oni... To je to! To je to, da, to je to! Oooo, radi! Jes, to je to, da. Priručna lampa. Au, kako je mali dimenzija, bukte. Znaš koliko godina ima i gledaj, nije se pomerio niko. Jesi, slušaj, da ti govori šifru. Pade, znaš šifru? Ne znaš šifru, a? Šapli majde. Ko je došao? Nekada sam. Aha. Znaš šifru. I onda nije. Neće otvoriti. Mod, on je lud, brano će kupiti onaj mikro, ne mikroskop, nego onaj drugi. Neće otvoriti sa šifrom. To je Vesić. Ode kuće pa nek seča flexom. Neće da ga isečem. Neće. Grovata čoveče. Grovata iseći na nov sef. Ceo život će imati play button, ali u sef. Promijenit ću joj šifru. Ne možeš, možeš. Ne možeš. Možeš, kad se otvori sef, možeš ti da izmestiš dupčanik i da promeniš kombinaciju, da. O, jebate, izla Vesi zna nešto što mi ne znamo, brate. Evo te donacija alata. Ili imaš bar neku logiku da mi objasniš šta kušaš? Pa, da pronađem gde upadne. Sad imaš tri kombinacije. I sad ti, to se nalazi sve na jednoj osovini, nanizano, znači i na osnovu toga, jel ti otvaraš, jel, kad se sve tri poklope na jednom mjestu. Bitan i smer, u kom smeru vrtiš. Pa ne znam još koji prvi, to još uvijek ne kontam koji, lupam 20. Evo, malo pomoć, promašio si šifru, nije da. Dobro, ne radim se. Ajde. Evo pačke. Ovako baš moćni izgled, kao iz Titanika, ono sam vratao bot. Goca montira, ja montira, Vesi razmontira. Mogu kažem kao? Ne, sorry, ne znam. Ne znam, ja. Mogu kažem, od svih ovih brojeva, samo jedan je tačan. Mm. Ne znam kako si ubao, nijem do 100 da si ubao. Ma daj, ovo će pomonoć, vrate, Vesi ne odustaje. Pomonoć. Sada koje pomonoće. Da vidimo. 50, 70, 85, 0, 0, 20. Sad ti nijedna nije tačna. Nijedna nije tačna. Ali jedna je jako blizu. 85, 86. Da. Taj znam da jeste. Kako si skontao, brate? Skontao je 86. Pa zato što ostiš kad upadne. Po ovome sudeće nisu u krugli, brate. Dobro. Mogu ja da probam jedan, ali da ti staneš samo drugu sob da ne provališ. Čisto vidim da nisi pokvario, može? Ajde. Znaš boj. A, to je. Da, dobro, radi, radi, nije se pokvario. Dobre, nije pokvaren. Valja? Kako te Vesu ne smori? O, da me smori. Pa ja, meni je životna želja da ja nekako... Obiješ sef. Ovaj, ne da obijem sef, nego neki bankomat da donesem u sobu. Da je pun pare, ja bih ne ljuda, ne bijela, ne bih ništa. Samo da ga dok ga ne otvorim. I ako ovo uspeš, sledeće ti kupujemo bankomat. Osvijem. Kraj klipa, subscribe.